Ovog puta sam smislila nešto stvarno dobro. To je hot dog. A društvo, hajde, ovo je odlučujuće, jelo? A dajte sve od sebe. A ja sam već pripremila viršle za hot dog. A sad ću da ih izvadim. Jao, ispostavilo se da otvoriti pakovanje nije lako. A, ne ide mi. Quentin, zašto se ti smeješ? Pomozi baki. Dobro, sad ću. Hajde! Hvataj! Hvatam. Uspela sam, hvala dušo. Sada treba ispržiti viršle na tiganju. Šefe, šta vi radite? Ja moram narandati sir. Koristit ću automatski uređaj. A sad ću dodati boju svaku činiju sa sirom. Da, toliko će biti dovoljno. Imat ću 4 boje, svaka mi čast. Sada prebacujem šareni sir u kalupe. To je to. Ostalo sve zaladiti. Koristit ću sprej za hlađenje. O da, tako je. Dalje uzimam sir i nabadam ga na ražnjić. Odlično mi ide. A sad umačam ražnjić sa sirom u testo. Eto. Dalje treba sve ispržiti u fritezi. Kako lepo miriše. Lepota. Vadim kečap i dodajem ga na hot dog. Treba još dodati sendvič i to je to. Ko ovo radi, prestanite! A moram da isečem lepinju na 2 polovine. Odlično. Unutra stavljam salatu, zatim viršle i zatim dodajem kečap. Odlično. Sada pokrivam sve drugom lepinjom. A gotovo. Quentin, prestani da se glupiraš. Ostalo ti malo vremena. Da, upravo si, bako. Uzet ću Kinder. Tako je ukusan. Otvaram. Kuglice ću izvaditi, a čokoladni namaz ću razmazati po lepinji. Super. Dalje uzimam šlag i sipam ga unutra umjesto klasične viršle. Eto, sve spremno. Možeš probati, mala. O, da, spremili ste ono što sam želela. Ovo izgleda čudno. Čekajte, a gde je viršla? To uopšte nije hot dog. Ok, idemo dalje. Wow, ovdje ima baš puno viršla. Ukus je predobar. Šta je tu? Wow, kako se lepo razvlači sir. Šta? Unutra je šareni? Cool, izgleda fantastično. Šefe, pobjeda je zaslužena tvoja. Čestitam. Da, znao sam da sam najbolji. Znate šta? Hoću ovo. Ne razumem, šta je to? A ja razumem, treba će mi jako puno kikirikija. Da, cool. Kikiriki, zanimljivo. A ja ću uzeti fen i otopiti ovu najukusniju čokoladu. Da, tako je, drugari. Šta se to dešava? Objasnite mi. Pa pogledaj bolje, bako. Čini mi se da sam shvatila. Dobro. Uzet ću čokoladni sirup, sipati ga u kalup, zatim staviti keks, ponovo čokoladu, a sada nosim to sve u frižider. Šta je tu teško? A ja ću uzeti čekić. Da, udaram i još. Ovako. Svaka mi čast. Da, cool. Izgleda da je neko poludeo. Gotovo. Sada sve prelivam čokoladom. Biće jako cool. A sada gledajte šta imam. To je Mentos. Obožavam ove bombone. Sipat ću ih usta i dobit ću ledeni dah.
O, evo ga. Dakle, spremna sam da zaledim čokoladu. To je to? Nema šanse. Pa dobro, sad ja. Sipat ću kikiriki u blender. Odlično. Zatvaram, uključujem i čekam. Još malo, gotovo. A sad mi trebaju kalupi. Evo ih. Samo pogledajte kako su slatki. Napunit ću ih mlevenim kikirikijem. Odozgo ću staviti čokoladu. Da. Kako lepo curi. Još 2 kalupa. Gotovo. Izvinjavam se, mogu li da vas zamolim za pomoć? Da, nema problema. Okreni se. O da, hvala puno. Spremni smo. Prijatno, dete. Wow, koliko slatkiša me čeka da probam. Hajde da počnemo od ovoga. Ovo je tako slatko. A kakav je ukus? Wow, predobro. Da, baš mi se sviđa. Ok, došlo je vreme da probam sljedeće jelo. Sad ću da zagrizem. Super. Čekajte li, gdje je Phil? Tako se teško grize. To nije u redu. Ne odgovara. Wow! Kako veliki slatkiš. Ovo definitivno želim da probam. Da, ovo je jednostavno super. Prosto neverovatno ukusno. Ovo jelo je pobedilo 100%. Šta? Da, uspela sam. To. To je to. Napravite jelo u obliku mace. Naravno, moram uzeti kore. Da. A sad ću izrezati potrebne delove. Odseći ću ovdje i ovdje, tako je. A sad ću da sastavim od ovih komadića mačku. Eto, uspeo sam. A što da radim dalje? Točno! Šef ima gomilu različitih raznobojnih vreća sa Philom. To mi treba. Sad ću da ukradem par. Šta? Kakav bezobrazluk. Dustin, dobro. Meni svejedno te boje ne trebaju, možeš da uzmeš. A ja ću napraviti šarenu tortu. Treba naneti raznobojni krem. A posle ću ukrasiti sve raznobojnim kitketom. Tako je bolje. U centar torte ću staviti želemacu. Hej, bako! Da li sam ti dozvolila da diraš? Skloni svo ruke. Ja nisam ni htjela da diram. Imam važnije posla. Na primjer, svoju tortu. Moram naneti Phil. Napravit ću lepe šare. Eto. Zatim ću dodati koščice, njušku i uši. Šta ti treba, Dustine? Bako, a šta ja da radim? To izgleda baš ružno. Hajde da ti pomognem, Mili. Stavit ćemo na tvoju tortu Phil različitih boja. Tako je. Tvoja maca će biti sva šarena. Dodat ćemo njušku i to je to. Vanessa, možeš da probaš? Ne mogu da verujem svojim očima. Da li je svakova torta samo za mene? Tako sam srećna. Želim da probam ovu tortu. Tako je lepa. I ukus je dobar. Čekajte, šta je ovdje gore? Pa to je želemaca. Moram je probati. Ekstra. Šta dalje da probam? Kakva slatka mačka. Kakav je ukus? Nije loše. Ali hoću da probam nešto drugo. Čekajte, da li je ovo maca u obliku lubenice? Zanimljivo. Baš mi se sviđa. Ali ko je pobedila? Moram da razmislim. Znate šta? Svi ste pobedili. Čestitam. Jeste čuli? Svaka nam čast. Ovog puta je zadatak još zanimljiviji. Napravite za mene tortu. Naravno. Hej, gdje ćete? To je moje, ja sam prvi uzeo.
Dobro, ja ću onda sama napraviti kore. Domaće kore su najbolje. Uzimam brašno, sipam ga na dasku, zatim dodajem mlijeko i malo šećera. Tako je. Posle je potrebno jedno jaje. I još jedno. Da, sada mogu mesiti testo. Baka pravi najbolje testo, da znate. Sad ga mogu razvaljati oklagijom. Super! Pokrivam kalup za pitu i sklanjam višak. Eto. Sada mogu napraviti punjenje za svoju pitu. Uzet ću jabuku. Baš je mirisna. I seći ću je na sitne kockice. Savršeno. Dalje sipam to u kalup i pravim mrežicu od testa. Odlično! Sada stavljam sve da se ispeče. Dobila sam savršenu pitu od jabuka. A miris je predivan. Svaka mi čast. Šefe, kako vam se sviđa, jeli? Ja imam bolju ideju. Uzet ću okrugli kalup i napravit ću od kore krug. Tako je. Sklonit ću ga i uzeti prsten od kore. Stavit ću ga na koru i dodati fil. Odlično. Ponovit ću tako još nekoliko puta. Odlično. Sada unutra sipam Skittles bombone. Njih vole svi. O da. Pokrivam sve krugom i to je to. Završio sam. A sad mi treba Nutella. Otvaram. Nije uspjelo. Da, ovako je bolje. Sipat ću Nutellu na moju tortu. A zatim razmazati je. Odlično mi ide. A šta je napravila Vivian? Ja hoću da uzmem čokoladne kore. Vreme je da sastavim svoju tortu. Ja hoću da imam visoku tortu. Kora, krem i tako dalje. To nije teško. A posle ću sipati Nutellu odozgo. Da, Nutellu vole svi. I ja isto. Potrebno je premazati celu tortu Nutellom. Da, ispalo je savršeno. A sad ću napraviti lice. Uradit ću to uz pomoć kašike. Da, pogledajte. To je pravo remek delo. To je tun sahur. Tracy, probaj. Vi ste se tako potrudili za mene. Želim da počnem sa tortom tun sahur. Da, čokoladne. Super. Šta još ima ovdje? Wow, to je bakina pita od jabuka. Obožavam je. Ekstra. A šta je ovdje? Šarena torta. Wow, unutra je gomila Skittles bombona. Obožavam ih. Ali, ko je pobedio? Rešeno, to je Vivian. Ti si najbolja. Jel da? To je moja prva pobeda. Super. Znate šta? Imam idejicu. Pripremite ukusan sandvič. To je lako. Ja ću da počnem. Prvo mi treba hleb. Stavit ću ga unutra. Dodati sir. Još jedan hleb. I zatvaram. Sudeći po mirisu, sve spremno. Da, znao sam. Stavljam sendvič na tanjir, a preko stavljam piletinu. Dodat ću malo sirnog sosa, u stvari malo više. Posle dodajem sir, paradajz, salatu i obavezno kečap. Da, tako je. Mogu da zatvorim. To je to. Ispalo je ekstra. To je bilo super, šefe. A sada gledajte ovamo. A ja ću iseći lubenicu. Kako je sočna. I miris je super. Boš mi se jede. Dođi ovamo. Uključujem. Režim pera. Da, ovo je baš ukusno. Ješću sve do kraja. Šta se to dešava? Ćao. Kuc, jesi li u redu? Da, sve je u redu, bako.
Ali ne mogu da skinem koru sa glave. Pomozi mi, molim te. Ja, šta da radim? Tačno. Dođi ovamo. Eto, je li sada bolje? Da, super. Sada sve vidim. Nema na čemu. Ja ću nastaviti. I seći ću kocku na pola. Tako je. Stavit ću mozzarelu, paradajz. Zatim španać i malo lepog sosa. To je to. Zatvaram naš sendvič. Divno. Kakav užas. Gledajte ovamo, ja ću napraviti slatki sendvič. Već sam spremila dosta, baš je vruć. Preko ću namazati tečni marshmallow. Cool! Ali to nije sve. Uzet ću džem i kikiriki puter. Neću da biram. Stavit ću sve zajedno. Da. A sada treba sve razmazati. Moj sendvič je spreman. Eto. Wow! Sve izgleda super. Probat ću prvo ovaj sendvič u sredini. Izgleda čudno. Kakav je ukus? Znate, to je čudno. Bolje da probam ovaj sendvič. On izgleda klasično. Koliko sira, neverovatno. Da, ovo je zaista ukusno. Takav sendvič mi se više sviđa. Like. I ostao je poslednji. Neverovatno. To je predivno. Imamo pobednika. Čestitam. Šta? Pobedila sam. Bravo, dete. Dakle, sad mi se jedu lepe špagete. Jel može? Da, čekajte ili ne. Napravit ću to. Dozvolite mi. Prvo treba razvaljati testo. Eto. Sad ću iseći sredinu. Pažljivo. Da, tako je. A ovo mi više ne treba. Gledajte šta imam. To je specijalni nož za picu. Pažljivo ću iseći testo na kvadratiće. Da. A sad mi treba sir. Narendat ću ga u činiju. Da, super. A još će mi trebati kremasti sir. Uzet ću ga i promešati sa sirom. Zatim dodajem ukusne začine. A zatim sve dobro mutim. Da. Ispalo je tako lepo punjenje. Sada malo magije. Dodajem krem na testo. A zatim uvijam sve to. Da, gledajte kakve slatke bombonice. Izgledaju cool. Ubacit ću ih u ključalu vodu. I ostalo je sad čekati da se skuvaju. To je to. Dodajem najbolji kečap. A zatim sirni sos. To je to, uspela sam. Kako vam se sviđa? Pa, onako. Bravo, bravo. Na mene red. Sad ću vam pokazati kako treba spremati pastu. Dakle, sipala sam testeni nuple. Odlično. Nije loše. Šta planira da uradi, ne razumem. Sad ćete sve vidjeti. Uzimam paradajz pastu i dodajem preko makarona. Odlično, pažljivo ću sve razmazati. Super! Da, uspjela sam. I naravno nigde bez sira. Sir vole svi. Narendat ću ga odozgo. A sada... bacam to. Jao! Pazi! Dobar pogodak, svaka mi čast. Hej, šta ti je? Ništa, u redu sam. Eto, sve je gotovo. Miris je najbolji.
О, невероятно. А šta je kod mene? O, imam ideju. Treba malo da isprži meso. O, da, tako je. O, šta sam uradio? O, ne! Treba brže ugasiti baku. A Zak, jesi nešto hteo? Ne, ništa bako. Dobro je. Stavljam komadić, dodajem oči i to je to. Prijatno. Wow, kako je sve cool! Hoću da probam prvo ovo jelo. Ukus je baš neobičan. Sviđa mi se. Nikad nisam jela tako nešto. Sviđa mi se. Okej, prvo jelo sam pojela, idemo dalje. Ovo jelo izgleda zanimljivo. Hoću da ga što pre probam. Ješću rukama, baš me briga. Jao, i to je jako ukusno. Svaka vam čast. Zavidalo mi se. Ostalo je poslednje jelo. Čekajte, šta je to tako odvratno? Fuj. Šta da izaberem? Rešeno, ovo je pobednik. Jeste čuli, ja sam najbolja.